dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Srećno. Dobrodošli, poštovanje. Dobar dan, dobrodošli. Kako se živi ovdje? Dobro, Sada je dobro, kako je bilo? kako je dobro je. Stari prijatelji. Ratova više nema, redova nema, živo bolje, a sve dobro, da će Bog. Da ćemo i malo da se potrudimo, da malo bolje se organizujemo. Imamo mnogo stvari koje bi mogli bolje da uradimo. Privremeni kurenje. Što je koreni prvo? Tako je, malo se ukopa naša baštica pa da raste ceć. Proleće. To mi Milanje. Dobrodošli. Hvala, bolje smo šao. Vidimo se, ja sam cijel dan tu, pa doći večeras. Čujem ženski glas, ne mogu da odavim. Čekamo da što ne ovdje. Drago nam je da ste tu, da nas ne izbjegavate, Imam posla. da nema toliko obezbeđenja. Vi ste moje bezbeđenje. Da, obavezno. Žene su najbolje obezbeđenje. Uvijek. Može i bolje, kažem. Uvijek može bolje, da. Glasali smo za bolje. Glasali smo za bolje i... Ali morate li malo da se potrudite? Morate da budete konkurentni, morate malo da vašu organizaciju... To ne zavisi od nas. Da. Ne može glasno. Vi ste društveno preduzeće, kako da ne može? Vi ste ovdje, vlada ovdje može samo da savjetuje, da malo utiče, da vidite ako neko nije baš najbolje da ga smenjujete. Tražite, dok ne nađete partnera koji će da uloži novac ovdje, vi morate da, kao mladu neku, da pripremite fabriku da malo lepše izgleda. Pogledamo na tamo ulaz, pa ni sad vam ne vidi ovaj nul. Naše oči. Obostrana je čast. Obostrana. Poštovanje gospodine Đinđiću, vi dobro. Vi došli ste ovdje. Bravo, bravo. Mi je ovako malo na piknik. Baš fino. Da, prijatno. Kako neće, dolazimo sve to. A mogu li da vas pitam, kad će mi biti bolje? Ja dođem neku sutra da gledam. A ja sam se vezira penziju. A šta da radimo, tako je. Nitko je valio Tito, ni Milošević, ni ovi, ja ne znam ko. Pa možda je problem sa vama, ako vam niko ne valja. Šalim se.